verdad, dobri ljudi. Pozdrav sa Tise. Imao sam isti razgovor o plivanju tokom godina sa nekoliko ljudi i imao sam privilegiju da učim plivanje od nekih stvarno ljudi koji znaju o tome u Subotici, nažalost, čovjek koji mi je pomogao da skinem dobrih nekoliko minuta sa Ironmana je mrtav. Ali, eto, možda i u njegovu čast. Želim možda pokazati malo ljudima kako se može bolje plivati. I neke smernice koje su nama vrlo jasne što se tiče, recimo, trčanja, ali nisu potpuno jasne tokom plivanja. Ljudi misle da nemaju snagu kad plivaju. Ili da, recimo, kada pređu bazen 50 metara i plivaju relativno brzo, onda stanu na ivicu bazena da se odmore. I često onako stanu, ne znam, posle 50 metara uhvate se za kraj bazena i onda ponovo krenu. To nema veze sa odmaranjem. I to je neki početak onoga što bih vam hteo reći. Kod 90% ljudi koji ne mogu komotno da, recimo, preplivaju kilometar dužinu, znači bez bazena, bez ičega, znači idemo Tisa, idemo uz vodu, niz vodu, nema veze, i plivamo kilometar gore ili dole, nije jaka struja. Ako vam se to čini kao nešto što je ne velika dužina, nego ogroman napor, verovatno nemate dobro disanje u plivanju. Znači, kad vi dolazite na kraj, vratim se na tu priču sa bazenom, kad vi dolazite na kraj tih 50 metara bazena i onda idemo. Ako vam otprilike tako izgleda disanje, vi naravno da ne možete na taj način da plivate kilometrima i da to bude dobro plivanje. Zašto? Odnosno da vam to bude užitak. Zato što nemate dovoljno vazduha. Zamislite sada kakav god da ste trkač, takmičimo se vi i ja. Znači, ja trčim maraton za 4:40, ne znam, ono je vrlo sporo. Trčim polumaraton, ajde, ispod 2 sata, ajde. I sad vi možete da imate svoj polumaraton rezultat, sat i po, ne znam šta, koliki god da vam je. I sad se trkamo vi i ja, okej. Okay. Ali pod uslovom da vi držite ruku na ustima. I to onako, baš da vam stoji na ustima. Da li imate ikakve sumnje da ću ja biti brži posle 100-200 metara? Znači, 100-200 metara možete da izdržite bez vazduha. Posle toga ste ograničeni unosom kiseonika, unosom vazduha. I to je vrlo jasno na trčanju. I naravno da niko ne trči sa čarapom u ustima. I, ne znam, vatom u nosu. Kada plivate, to vam se događa. Znači, za veliku većinu plivača, za ljude koji kažu, uff, kilometar je mnogo. 2 kilometra jednom u životu možda. Ili za ljude koji se odmaraju na kraju bazena, to je problem. I treba raditi iz dva razloga na tehnici disanja. Jedna je kad ste, recimo, u bazenu, znači u idealnim uslovima. A to je da imate tu naviku da kada ode ovako ruka i onda ja već prirodno čekaj kad se ovako zezam, ja taj uzdah ovako kad sam u vodi i znači ja
raširim pluća koliko god mogu i udahnem svom, znači punim plućima onoliko vazduha koliko god mogu. Što se tiče pravilnog plivanja, to je važno iz dva razloga. Jedan je, napune vam se pluća i time vi plovite na vodi mnogo bolje nego sa do pola punim plućima. Jer razlika je ako vam je kapacitet pluća 2, 3, 4, 5 litara, ajde kažem 4. Ako vi napunite 2/3 pluća, znači vi ste ostavili litar vazduha van svog tela. Zamislite koliko ste lakši kad stavite jedan balon od litre da vas diže sve vreme. Znači to je razlika u položaju, razlika u stavu, razlika u vašem kvalitetu plivanja, da li stojite ovako ili stojite ovako kad plivate. Drugi razlog je naravno što kad imate više kiseonika možete da snabdete taj kiseonik, dođe do mišića, dođe do svega i nemate taj osjećaj gušenja u grudima. Znači ako ćete vi plivati kilometar, ja nisam rekao da plivate kilometar brzo, da se trkamo. Ako vam je pojam plivanja kilometra izaziva osjećaj teškoće, osjećaj to je puno, to je ne znam šta. To isto kao da sam vam rekao hodajte kilometar ili hodajte 5 kilometara. Nisam rekao trčite 5 kilometara za 15 minuta. Nego ono, pređite 5 km, ako vam treba 3 sata, pređite za 3 sata. Naravno da možete hodati, ali... Evo ide jedan cuko. Mali, šta ti radiš? Ha? Naravno da možete hodati, ali ako vam je i hodanje problem, znači da nešto nije u redu sa disanjem, nešto nije u redu ukupno sa tim kako se krećete. I srećom, većina ljudi nema taj problem, pošto mi živimo uglavnom na kopnu. Mali jedan. Ali, pošto ne živimo u vodi, ljudi imaju taj problem i nisu ga svesni. Znači, lak način da se to reši, što se tiče bazena, što se tiče plivanja u idealnim uslovima, to je ono, i nemojte, znači kad idete nazad, ovako, kad odbacite vodu i udahnete vazduh, nemojte, ne, zadržite ruku koliko god vam treba, glavu držite gore dok god možete da udahnete vazduh. I onda ima dve škole, jedna je stara mađarska škola plivanja, koju sam ja naučio da se drži vazduh sve vreme u plućima i na kraju ispusti. Ima možda modernija škola plivanja gde se ipak polako pušta vazduh, što je mnogo instinktivnije. Ali to vam nije puno važno. Ono što je ekstremno važno, to je da napunite puna pluća. I to je ono što možete raditi u bazenu. Ono što ne možete raditi u bazenu i što vam je potrebno za triatlonsko plivanje je naći načina da negde budete gde je voda, ima talase, ne znam, budite, možete biti u relativnom plićaku ili ne znam šta, ono, neko jezero, topola ili reka ili bilo šta. Nešto što je relativno nepredvidivo, ali ne toliko nepredvidivo da se udavite. I tada možete da idete gore, dole u vodi, samo plutajte. Pustite za početak samo da plutate u vodi. Ali kad plutate, kad ste, pustite da vam glava padne ispod vode, odnosno bar usta. I onda, šta? Kad ste ispod vode, da dobijete taj instinkt da prirodno kad ste ispod vode... Kad god odete iznad vode, udahnete, ispod vode izdahnete. Ali... niste vi u kontroli toga kada ste ispod ili iznad vode. I zašto će vam to pomoći? Kad recimo radite Ironman plivanje, bum, bum, bum. Ja sam bio, recimo, kad sam bio Ironman Florida, što je bilo hladno,
Ono, bili su stvarno onako gadni uslovi. I povrh toga, voda je bila takva da smo mi gledali, hej, kako ćemo uopšte ući u vodu. Znači, mi smo bukvalno, ja sam vidio plivače kako ulaze u vodu i talas ih baci nazad. Ne znam da li sam ja bio među njima, koliko mi je trebalo puta da uđem u vodu. Ali bukvalno sam morao da se zaletim i skočim na talas i onda onako plutam neko vreme da bih uopšte ušao u vodu. I onda kada plivate u takvim uslovima, ono što ste vi uradili, ono idealno plivanje, ne znam kako vam ruka ide gore, dole, ne znam šta u tom položaju u bazenu, to apsolutno nema veze sa životom. Jer kad vam dođe talas preko glave, iznad glave, kad vas diže, kad vas ljulja, vi ćete biti, vama će usta biti iznad vode kada bude prilike za to. A voda će dolaziti gore dole. I morate se navići da niste uvek vi, znači vi hoćete i dalje da idete onaj idealno, pokušajte koliko god možete da idete blizu tog idealnog plivanja. Ali niste u kontroli. U smislu, niste u kontroli da li će vam voda biti iznad glave ili ispod glave. Ali možete da osjetite kako dolaze talas, nije sad baš da vas talas dolazi svakih desetinku sekunde, nego ono par sekundi ste iznad, par sekundi ste izvan. I onda morate da koristite taj, onda ne možete da je radite, nego ako ste navikli na to, kad imate priliku, onda radite, ok, voda je došla iznad, voda se spusti, i onda kad vidite da se spušta, onda opet usaglasite taj svoj ritam. Znači, jedna je tehnika idealna. Znači, zamislite, to je kao da trčite na stadionu. Znači, na stadionu možete da radite idealnu tehniku trčanja, kako vam stopalo stoji, levo, desno, sve živo. I to je fenomenalno, to je super. Ali vam, kada to sve uvežbate, kad ste najbolji trkač na stadionu, dođete na ovako neku stazu i kažemo, ajde idemo, trčimo pored Tise, pored Fruške gore, trčimo trekove, trčimo ultramaratone ili već šta već ljudi rade. E sad, ja nisam u tome, znači nisam, ne zato što ne želim, ali eto, nisam imao, ne znam, prilike, hrabrosti, nisam se u to upustio još, ali želeo bih. I naravno da je trčanje po ovakvom terenu, pomaže ako ja znam kako se trči po stazi, pomaže ako ja znam kako se trči po pesku, pomaže ako ja znam kako se trči pravilno, kako se drži korak, koliko treba, ne znam kako treba disati, sve to super, ali onda treba doći na ovakav teren i to uraditi. E sad, možete i odmah da počnete na ovakvom terenu, ali onda možda nećete uvežbati nikada onaj savršeni stroke, znači, treba i jedno i drugo raditi. I sad kad kažem savršeni, vaše plivanje nikad neće biti savršeno. Michael Phelps ima nekoliko trenera i gleda svaki put i on i oni video njegovog plivanja, kamera, sve, kako ide ruka, gde, šta, kako se telo pomerilo, šta je moglo biti bolje, ne znam šta. To je bio Michael Phelps koji je otvorio isto tako i ovaj Australijanac, Ian Thorpe, pre njega i tako. To su sve ljudi koji su radili, shvatili da imaju nesavršenu tehniku. Mada je ona za nas tehnika bogova. Isto tako i, ne znam, trčanje i ne znam šta. Ali ovo su uglavnom neke smernice. Znači, računajte da to pogledajte kad plivate, koliko imate, koliko imate kiseonika. Ako ste na kraju 50 metara, 100 metara, ako probate, ne znam, malo brže da plivate, ne sad ono sad maksimalnom brzinom, ali malo brže. Ako vidite da na kraju dođete i onda treba da idete, znači nestalo vam je, nemate dovoljno kiseonika i treba vam rad na tehnici. I zašto to kažem? Zato što vaša snaga nema veze sa vašim kvalitetom plivanja. I poboljšati ćete kvalitet plivanja disanjem. I druga stvar, zašto pričamo ovo drugo, a ne sad samo ovo prvo? Ovo prvo znači u smislu da
uzmete jedan jako, jako dug dah i da nastavite sa njim i da tako živite, to je super i to je fenomenalna tehnika i sve, ali kada dođete na vodu koja je, ne znam, naročito na, naročito na triatlonu ili na Ironman triatlonu, gde vam se može lako desiti da vas neko i potopi, da vas neko povuče za nogu, ljudi pokušavaju da rade drafting iza vas, pa onda ono, ne uspeju da se drže, pa stvarno, ja ne znam koliko puta me neko ili povukao za nogu, ili sam, ili mi je potopio glavu, ili ne znam, ili mi je šutnuo petom u zube, to sam popio barem jednom, ako ne i više puta. Ne sjećam se sad kako je bilo na kojoj trci. Na posljednje trka dve nisam popio jer se malo držim podalje od ljudi. A, već sam i ja našao neku svoju tehniku plivanja negdje gdje mogu biti relativno sam. Ali, da, treba vam, znači, počnite sa tehnikom u ravnoj vodi. Obratite pažnju, disanje, samo to je bitno. Sve drugo je čista zajebancija. Vidite, tehniku plivanja će vam svako pokazati za pola sata. To je najmanji problem, ako imate savršeno disanje. Ja mogu da proboljšam tehniku, ne znam, loša mi je tehnika, radim na treningu pola sata, sat i ono vrati se na ono najbolju što sam imao. Sad, ne kažem da je moja fenomenalna, ali disanje, za to treba vremena da se uskladi i da sve bude savršeno. Ali disanje će vam pomoći da možete da plivate na mestima kakva teško da ste vidjeli. Ja sam plivao na talasima u Meksiku i na Havajima koji su takvi da izašao sam iz vode i kao mislim, kao sve super, što vam mašem devici na plaži. I dođem, ono, tamo da ću izaći iz vode, ovako, sam kao nešto do, i ono, ne znam, voda mi je, možda bi mi je trebalo biti do kolena, i da ću ući i rasturi me talas. Prvo dođe preko mene, ni ne vidim ga, i onda me povuče nazad jedno 10 metara u vodu, ko ništa. I da stvar bude gora, tada ne možete da dišete jedno 30 sekundi, zato što poškropi vas u vodi i povuče nazad. Kako da se neko povukao za noge i bacio iz kafane. I da biste preživjeli takve stvari, ne samo da biste preživjeli, da biste mogli drugima da pomognete, da biste imali puno samopouzdanje, da vam uopšte nije problem to da radite, vam trebaju tehnike disanja. I onda kad imate tehnike disanja, onda je to najmanji problem. Znači, ko da naučite hodati? Kad znate hodati, možete hodati nizbrdo, uzbrdo i sve živo. Eto, to je neki, da kažem, uvodi početak i kraj u plivanju. Ja sam gledao YouTube videe, ima dobrih u plivanju, ima, ali obično se fokusira na jedan deo tehnike. Ali malo ljudi objasni po meni, ovo je suština. Suština je, ne sad tehnika kako će vama ući ruka, da li, to, jeste, to vam sve poboljšava plivanje. Da li će vam ući ovako u vodu, ili ovako, ili ćete raditi, ne znam, ovako, pa ćete raširiti prste pa ovako grabiti, ili ćete ovako grabiti, ili ćete ovako grabiti, kao stara mađarska škola opet. Ja sam to radio ovako grabljenje, a u stvari danas se ovako grabi, da se malo samo rastvore prsti. Ok, to će vam uticati na nekoliko stotinki ako se takmičite na 200 metara, ali onda nećete slušati ovaj moj video, mislim, onda ste bolji plivači od mene. Ali ako vam je ako vam je frka, ne znam, kažemo sad, evo idemo, plivamo, pa ono, ne znam, plivat ćemo sat vremena, pa nema veze, ono, posle ćemo vidjeti šta ćemo raditi. Ako vam je to frka, znači da mi je frka zbog disanja. Jer, mislim, govorim o ljudima koji su negde u mojoj nekoj kategoriji, znači ljudi koji trče polumaratone, maratone, takve stvari. Neko ko trči polumaraton, znači trči ga ispod 2 sata, trči ga ili žestoki tempo, sat i pol. Nema razloga da ta ista osoba ima problem sa plivanjem od kilometar dva.
ili 4. Jer cijela 4 km na recimo Ironmanu su, recimo, ajde, pobednik će raditi za oko pola sata ili 40 minuta, ajde da kažem pola sata, a trčat će polumaraton opet u nekom tempu od sat i po, dva. Znači, ajde da kažem sat i po. Znači, to plivanje nije nikakav qualifier. Znači, vama plivanje treba da se kvalifikujete za ostale discipline. Morate biti dovoljno dobar plivač da biste mogli to da izdržite. A ne... Ali samo plivanje nije problem, nego je naučiti to problem. Kad jednom radite disanje kako treba, plivanje manje više osveženje. I najveći problem koja je temperatura vode, koliko ćete se smrznuti i kako ćete mentalno proći to. Ali... Nijedan ozbiljan takmičar na Ironmanu nije pukao na plivanju. Ali od ovih nas amatera, ako neko umre na Ironmanu, umre na plivanju. Zato što nema dovoljno kiseonika, nakljukaju se pilulama za bolove, što isto ja svako kažem da ne uzimaju, ali većina trkača uzima. I amateri umiru na plivanju. Profesionalci odrede plivanje i baš ih briga. Ono, drago im je ako pobede na plivanje, ali uglavnom oni što su dobri plivači imaju na Ironmanu tu manu. Znači, što ste bolji u plivanju, slabiji ste u trčanju, jer plivanje vam trebaju jaki mišići. Ja recimo ću u principu biti bolji od drugih ljudi na plivanju često, bit ću na bajku isto bolji od većine na trčanju loši. Ironman i dalje i triatloni su bolji za ljude koji su pliva lakši, znači za recimo trkače. Ali, morate biti dovoljno snažni, dovoljno jak plivač da biste preživjeli to plivanje. Inače, džaba vam trčanje kad ne vredi ako ne možete otplivati 4 km, odnosno 3,8. Ali kao što rekao, nije... Snaga, većina ljudi imaju snagu, dovoljno, ali za elitu je problem snaga u plivanju, jer oni moraju ipak da imaju dovoljno snage za plivanje bicikl, ali za većinu nas amatera problem je disanje. I to se radite na disanju i ja ću uvek rado otići s nekim na jezero i možemo to utrenirati za nekoliko seansi. Treba mi jedna seansa da radite jedno, plutate, onda sledeći put opet pola sata nešto drugo i onda sve se to uradi. Hvala što ste gledali video Čiče iz Rogače.